Dobro večer, poštovani gledalci. Gledate U Fokusu. Moj gost večeras, Radomir Nikolić, gradonačelnik Kragujevca. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Pre godinu i po dana, kada je došlo do promene vlasti, vi ste rekli da ćete uraditi hitnu reviziju kompletnog javnog sektora i da ćete na osnovu tih rezultata preduzeti i konkretne mere. I tada ste takođe rekli da kad je krčmar bio, se sećate šta ste rekli? Raskaloš. Ima i ostatak? Da, neka bar račun bude onako kako treba da bude. Pa dobro, mi smo se trudili u ovih godinu i po dana da ne budemo raskalašni. Kakav će račun da bude, vidit ćemo 26. aprila. Tada će građani o tome da odlučuju. Evo, znači, godinu i po dana na vlasti, vodite Kragujevac. Sa kakvim računom izlazite pred građane Kragujevca? Dobro, godinu i po dana je kratak period da se uradi toliko toga da svi građani mogu da budu zadovoljni bilo čijom vlašću. Međutim, mi smo se potrudili da u prvo vreme sagledamo situaciju u kojoj se grad nalazi, a za ovih godinu dana i da uradimo ono što može da se uradi. Naš prevashodni cilj u prvih godini po dana bio je da konsolidujemo gradske finansije. Mislim da smo u tome uspjeli, mi više nemamo bočnih udara. Dolaze poneka sudska izvršenja koje uspevamo da savladamo pametnom politikom, ali uspeli smo da mnogo toga uradimo u prethodnoj godini, pre svega na izmirenju obaveza prema socijalno ugroženom delu stanovnika, prema zaposlenim u prosveti. Kao što vidite, ovih dana smo doneli odluku da izmirimo sve obaveze prema roditeljima koji su plaćali naknade mimo zakonskih odredbi za boravak dece u obdaništima. I kada se sve to pogleda, podvuče crta, vi vidite da grad pametnom politikom i pametnim postavljanjem prioriteta zapravo i može da funkcioniše, da ima dovoljno prihoda da se održava stanje u gradu. Međutim, neko je u prethodnom periodu drugačije postavljao prioritete, tako da se sredstva trošila ne za ono što su potrebe grada, već nekako na način koji odgovara samo jednoj grupi ljudi, da to blažim rečima kažem. I onda se došlo do toga da mi imamo krizu u kompletnom javnom sektoru, u gradskom budžetu, u javnim preduzećima. Nam nijedno preduzeće nije likvidno, ne uspeva da funkcioniše na mesečnom nivou pozitivnim rezultatom, nego sve to mora iz grada da se nadoknađuje i grad mora da održava likvidnost u preduzećima. Uspeli smo da smanjimo troškove u toliko meri da smo u prošloj godini preko milijardu dinara duga isplatili. Oprostite, koliko su iznosila dugovanja u trenutku kada se vlast promenila, koliko ona iznose danas? Možete li to da kažete u brojkama? Taj podvučeni račun iznosi 107 miliona evra. Ovde mislim i na sudske sporove koje će grad najverovatnije izgubiti i mislim na dug u javnim, javno-komunalnim preduzećima zbog toga što oni, kako što sam rekao, nisu likvidni. Grad mora i svoj sestava da izmiruje te njihove obaveze kroz subvencije najčešće. Ovo vam samo govori o tome da mi bez ozbiljne rekonstrukcije javnog sektora ne možemo da izađemo iz krize bez nekih 10 ili 11, 12 godina, kako smo i pravili cash flow i planirali prilive i odlove gotovine. Međutim, sa rekonstrukcijom javnog sektora može mnogo pre da se izmiri sav taj dug i da se uđe u nove investicije. Naravno, za sve ovo neophodno nam je da se pojačaju privredna ulaganja u Kragujevac, da dovedemo investitore iz inostranstva, da angažujemo naše privrednike koji su spremni da ulažu kako bi se povećao broj zaposlenih pre svega u Kragujevcu i za ovu 2016. godinu pripremili smo niz mera kojima ćemo da motivišemo privrednike da ulažu u Kragujevcu. Insistirate na tome da se promenio način na kojim se upravlja gradskim budžetom. Koje su to promene konkretno? Šta je to što je sada drugačije? Da, pa mi smo prvo počeli da saniramo ono što su najvažnije potrebe građana. Znači, krenuli smo od komunalnog sektora gde smo uspeli da stabilizujemo čistoću. Kao što možete primetiti, i bez novih kamiona čija je nabavka planirana za ovu godinu i bez 2000 novih kontejnera koji će ući uskoro u grad, mi imamo u ovom trenutku čist grad. Oprema u čistoći još uvek nije kako treba, ali uspevamo da određenim merama koje smo preduzeli održimo grad čistim i to može u poslednjih meseci i po dana da se vidi i na ulicama. Naravno da situacija nije sjajna i ne može biti sjajna bez nabavke koju bi ljudi treba da raspiše ovih dana.
Očekujemo svakog trenutka da se to desi, to će biti međunarodni tender, podsjetiću 2,5 miliona evra treba da bude nabavka, a Čistoća će time dobiti 15 novih kamiona, imaćemo 2000 novih kontejnera. Time ćemo potpuno sanirati situaciju vezano za Čistoću. Nakon toga okrenuli smo se školama i prosveti, jer su računi svih škola bili u blokadi, i osnovnih i srednjih, deblokirali smo račune svih škola. Počeli smo da izmirujemo obaveze prema prosvetnim radnicima za jubilarne nagrade, za prevoz, za asistenta u nastavi. Izmirili smo sve do poslednje dinara. Ako postoji neki pojedinačni slučaj, to bi trebalo da bude izmirano sve, pošto imamo predmete koje su na sudu, pa može da se desi da ih nemamo kod nas u evidenciji. Ali sve smo to izmirili i škole su počele funkcionišu kako treba. Plaćamo redovno struju i grejanje u školama i vrtićima, to se nije desilo zadnjih 5 ili 6 godina. Zahvaljujući tome, energetika je pozitivno poslovala u januaru i februaru mesecu i to se nije desilo od raspada Zastave 90. godina. Tako da sve to što grad čini ima ozbiljan uticaj na kompletan sistem, na ceo grad. I veoma nam je drago što smo uspeli tako nešto da uradimo. Podsjetiću i da porodiljama isplaćujemo sve na vreme, da danas porodilje pre dobiju novac na tekući račun nego što dobiju na kućnu adresu rešenje o tome da su dobile novac. Mislim da smo pokazali da vodimo odgovornu politiku i da Kragujevac ovakvu vlast treba da ima, a na građanima je da reše šta će i kako će da se 6. aprila. Ja ću samo podsjetiti gledalce, telefon 200-360 je otvoren, poštovani gledalci, za sva vaša pitanja. Ono što je karakteristika ovogodišnjeg budžeta, on je projektovan, odnosno usvojen na 10,8 milijardi dinara i tu ima neizmirenih obaveza. Kakav je plan za ovu godinu? Pa budžet nije realan. Opozicija je napadala zbog toga, mi smo to jasno i rekli. Mi ne krijemo ništa u budžetu, budžet je realan u onom delu koji se tiče investicija i plaćanja troškova u ovoj godini, a sve ono što je nerealno, to je nešto što je nalog državne revizorske institucije koja je rekla da u budžet mora i u plan budžeta mora da uđe sve dospele obaveze. I vama je to zapravo podvučena crta. Budžet za ovu godinu vam pokazuje šta sve grad duguje. Budžet će biti sve niži i niži u narednim godinama kako budemo izmirivali obaveze dok ne dođemo na taj realni nivo. Ove godine odvojili smo nešto sredstava i za nove investicije, ali ima vremena, pričat ćemo još o tome. Trebalo bi da izmirimo sve obaveze prema NIS-u vezano za cesiju koju je naša gradska agencija saobraćaja potpisala. Izmirili smo sve obaveze prema prevoznicima u gradskom prevozu, prema Lasti, Vuloviću, više im se ne duguje nijedan jedini dinar i sve obaveze plaćamo redovno. Kada govorite o budžetu, ono što takođe jeste karakteristika da nije bilo značajnih izdvajanja za investicije, bar u prošle godini. Pa nije, ne možete da izdvajate za investicije kada nemate novca. To je prosta stvar. Građani vole da vide sređene ulice, vole da se... Upravo sam to htjela da vas pitam. Stalno govorite o vraćanju obaveza iz prethodnog perioda. Sigurna sam da ste svesni da to nije nešto što je toliko vidljivo ili popularno. Tako i to građane gotovo da uopšte ne interesuje. Zato što građani vide rupu na putu, vide smeće na ulici, pogledaju novčanik, vide da nemaju novca da izmire obaveze po kreditu, bankama, po kreditima, bankama i vide da nemaju posla. I to je ono što je njihova muka. Međutim, da bi ti problemi bili rešeni, grad mora da bude sposoban da ih rešava. Grad ne može da ulaže u putnu infrastrukturu ako se stalno pojavljuju blokade računa i ako čitav sistem bude paralisan prinudnim naplatama od strane poverioca. Grad ne može da privlači nove investitore ukoliko nema zemlju koju mora da otkupi i koju mora komunalno da opremi gde može da dovede investitore. Tako da je stabilizacija budžeta i finansijska konsolidacija zapravo preduslov za rešenje svih problema koje građani imaju i kako budemo izlazili dalje iz finansijske krize, to će građani osetiti.
Danas, u današnje zapravo vreme, veoma je teško smanjiti nezaposlenost, biti konkurentan kako na domaćem, tako i na stranom tržištu, pa ipak postoje gradovi koji su na neki način uspeli da oporave svoju ekonomiju i oni se očigledno s pravom nazivaju liderima u Srbiji. Kakav je plan Kragujevca za privlačenje kako domaćih, tako i stranih investitora? Šta je to što je naš potencijal? Naš potencijal je veliki, ogroman, ja bih rekao. Međutim, problem je u tome što u ranijem periodu neko to nije prepoznao i nije prepoznao šta su potrebe investitora u Kragujevcu. Naša industrijska zona je mala i ona je pravljena za stari sistem rada gde je mnogo ljudi zaposleno bilo na mašinama. Mi danas nemamo prostor koji možemo investitorima da ponudimo i zbog toga je ovo rešenje koje smo postavili sa vladom Republike Srbije, gde smo imali svesrdnu podršku i premijera, ključno za razvoj grada. Znači, mi smo zaključkom vlade dobili osnivačka prava na Centrum za strna žita. Ja verujem da ćemo u toku naredne nedelje imati zakazanu sednicu po hitnom postupku Skupštine grada, gde ćemo da prihvatimo zaključak vlade i da potpišemo nakon toga ugovor o preuzimanju osnivačkih prava od strane Republike. Mi tu dobijamo 50 hektara zemlje u kojoj možemo da širimo industrijsku zonu i to je najvažnija odluka i najvažnija pomoć koju smo imali od vlade u ovih godinu i po dana. Taj problem je 20 godina unazad bio nerešen, strna žita ne funkcionišu već jako drugo onako kako bi trebalo, tržišnu utakmicu su odavno izgubili, grad je preuzeo na sebe kompletnu odgovornost za sve dugove i obaveze koje ima Centar za strna žita i prema zaposlenima i prema poveriocima, a u isto vreme dobio 50 hektara zemlje gde može da razvija novu industrijsku zonu. Mi smo sve ovo vreme pregovarali sa potencijalnim investitorima, znamo šta im treba, znamo šta ih interesuje. Mislim da ćemo imati vrlo brzo konkretne dogovore i sporazume. Potrebno je da uložimo nešto sredstava u infrastrukturu u samoj industrijskoj zoni i ta sredstva imamo već opredeljena u kreditu kod IBRD od 7,5 miliona evra. Verujem da će to vrlo brzo da krene. Naravno, treba prvo formalnosti da sprovedemo odmah nakon toga i da krenemo u pregovore, konkretne pregovore. Grad će dobiti zemljište, šta će dobiti radnici Centra za strna žita? Znate u kakvoj situaciji već duže vremenski period? Da, oni već godinama ne primaju platu i oni su u jako teškoj finansijskoj situaciji. Ali evo, čuli su bezbroj obećanja do sada. Pa, ali oni vrlo dobro znaju da nijedno obećanje ne može da bude ispunjeno bez ovog koraka koji smo mi sada uspeli da napravimo. Neophodno je da postoji formalni osnov po osnovu koga bi grad preneo nešto sredstava zaposlenima u starim žitima. Mi smo ovu odluku očekivali pa smo samim tim i budžetirali sredstva za ovu godinu, ali kao što je Centar za strna žita u teškoj situaciji, vi znate da je niskogradnja u tako teškoj situaciji i pre nekoliko dana smo posle 4 godine 6 miliona dinara preneli zaposlenima u niskogradnji da dobiju plate. Tako da, kažem vam, bitno je da se grad finansijski konsoliduje da može da rešava jedan po jedan problem. Rešit ćemo problem niskogradnje isto kao što ćemo da rešimo i problem sa zaposlenima u Centru za strna žita. Niko neće biti zaboravljen, svi će biti ispoštovani u svemu tome jer bukvalno od toga zavisi njihovo preživljavanje. Zašto mislite da bi investitori trebalo da prepoznaju Kragujevac kao mesto u kome se isplati investirati? Šta je to što je sve Kragujevac? Prvo i osnovno, naš geografski položaj je strateški savršen. Mi nemamo nikakvu opasnost. Ne nalazimo se u pograničnim oblastima. Nalazimo se u geometrijskom sedištu Srbije, blizina autoputa koji će ove godine, ovaj deo koji je, gde su radovi već nekoliko godina u toku, će biti završen. Očekujemo u 2017. godini da bude potpuno spajanje sa autoputem, znači i ovaj deo kroz Batočinu da bude urađen. To opet zavisi od batočinskih vlasti, pošto je na njima da rade plan detaljne regulacije. Vlada je budžetirala sredstva za završetak autoputa. Imamo univerzitet sa 12 fakulteta gde što čini našu radnu snagu kvalifikovanom. Nažalost, imamo jeftinu radnu snagu zato što je veliki broj nezaposlenih u Kragujevcu i sve to što investitore privlači. Takođe, stabilan odnos grada sa Republikom je veoma važan u njihovim procenama, tako da ta spona koju predstavlja ova ovakva gradska vlast
sa republičkom vlašću, sa predsjedništvom Srbije je za nas veoma važna i mislim da će one presudno i uticati na dalji razvoj grada. Na poslednjoj sednici Privrednog saveta grada Kragujevca usvojena je jedna mera koja se odnosi na privlačenje novih investitora, to je davanje zemljišta bez naknade u zakup investitoru koji odluči da otvori više od 50 radnih mesta, novih naravno. Pa dobro, to je, Privredni savet razmatra o onome što bi trebalo da vlada ili grad čine, a što bi odgovaralo privrednicima da se dalje razvijaju. Mi ne razlikujemo, ne pravimo razliku između domaćih i stranih privrednika i novi zakon o ulaganjima definitivno izjednačava domaće i strane privrednike. Postoji uredba vlade koja jasno kaže pod kakvim uslovima može zemlja da se daje ispod tržišne cene. Naravno, mi kroz elaborat za svakog pojedinačnog investitora moramo da objasnimo gde će grad na drugi način da zaradi ukoliko daje zemlju ispod tržišne vrednosti. To se pre svega odnosi na porez na zarade koji jesu naš najveći prihod. Tako da treba da objasnimo vladi da bi nam dala saglasnost da dajemo ispod tržišne vrednosti, odnosno i besplatno, da ćemo u nekom narednom periodu ostvariti prihod na drugoj strani. To je porez na imovinu i porez na zarade pre svega. I prvi elaborat će se naći na verovatno predstojećoj sednici Skupštine grada sredinom aprila, što znači da postoji investitor koji je zainteresovan. Radi se o domaćem investitoru. Kao što sam rekao, mi ne pravimo razliku među domaćih i stranih. Radi se o kragujevačkoj firmi. Ajde, kad bude bila sednica Skupštine, tada ćemo da pričamo i o tome. Koliko će novih radnih mesta biti otvoreno, znate li? Pa očekuje se, ako se ne varam, 200 radnih mesta, ali u nekoj daljoj budućnosti za početak, čini mi se, 100. Nemojte me držati za reč, elaborat sam gledao, ali nisam ulazio u detalje. Znam samo da je potpuno u skladu sa uredbom vlade i da zakonski osnov za tako nešto postoji. Možete li da nam kažete čime se bavi ta kompanija i da li je imala kontakta sa Kragujevcem, da li ovde već radi, ne? Pa radi u Kragujevcu, naša domaća firma. Predstavnici brojnih delegacija su u proteklom periodu posjetili Kragujevac. Možete li da nas podsjetite ko je sve to bio i zašto su oni bili zainteresovani? Postoji li neki konkretan dogovor? Mi smo iskoristili, moram da to otvoreno kažem, iskoristili smo poznanstva koje i predsjedništvo i vlada imaju i dobre odnose koje imaju sa predstavnicima najvećih zemalja u svetu. I ovde mislim i na Kinu, i na Emirate, ovde mislim i na Rusiju, Kazahstan, Azerbejdžan, Kuvajt, Italija, Austrija i razgovarali smo o svemu onome o čemu sam vam ja malo čas govorio, o tome šta su prednosti Kragujevca za ulaganje. Kinezi su posebno zainteresovani, mi smo sa njima potpisali pismo o namerama na osnovu koga ćemo osnovati zajedničko preduzeće jednog dana, verujem 2017. godine. Oni počinju, radi se o izgradnji ogromnog postrojenja za preradu mesa. Očekivana količina koja će biti namenjena izvozu direktno u Kinu je oko 50.000 tona mesa godišnje, što čini 100.000 grla stoke. To je nešto što mi u ovom trenutku nemamo u Šumadiji. Oni su to zaključili kroz studiju koju su radili 3 meseca, ali kažu da imamo dovoljno smeštanje kapaciteta. Zbog toga će već ove godine, a plan je bio u aprilu, verujem da će da ga ostvare s obzirom da su veoma precizni, da počnu sa otkupom stoke i da time da ugovaraju dugoročno sa našim poljoprivrednicima otkup. Prerađivaće meso za sada u klanicama koje imaju izvozne dozvole za Kinu i nakon toga će da izgrade svoje postrojenje 2017. godine nakon što osnovimo kompaniju. Ovo će potpuno da preporodi šumadijsko selo jer će obezbediti svima onima koji žele da ostanu na selu i žele da žive od poljoprivrede da kroz tov junadi i ovaca mogu da ostvare određene prihode, da imaju stabilan i garantovan plasman, otkup, verovatno i cenu. Lokalna samouprava već duži vremenski period organizuje akciju na pragu privrednika, čak i vi lično obilazite kompanije i privredne subjekte koji posluju u Kragujevcu. Šta je suština te akcije i šta su efekti za sada? Suština je da se mi upoznamo sa problemima koje privrednici imaju.
i oni u direktnom kontaktu sa nama nam govore šta bi eventualno trebalo u gradskoj politici vezano za privredu da se promeni. Načelno, slažu se sa svim merama koje mi planiramo da sprovedemo, a planiramo da u ovoj godini donesemo takve odluke da budemo potpuno konkurentni kada su sve lokalne samouprave u Srbiji u pitanju, da bukvalno budemo najjeftiniji i da se, ovde govorimo o porezu na imovinu za pravna lica, govorimo o firmarinama, i da se u dužem periodu kotiramo na toj mapi kao mesto koje je veoma povoljno za ulagače. Ukoliko budemo što pre završili ovu priču sa stanim žitima, imat ćemo i zemlju koju možemo da ponudimo. Znate kako je, naša radna snaga je takva da se rukovodstvo Fijata hvali time da 60% ljudi na proizvodnoj liniji govori engleski jezik. To je nešto što ne mogu da nađu u drugim lokalnim samoupravama. Moramo da iskoristimo te prednosti, školovnu radnu snagu, univerzitet, fakultete, inženjere koje imamo, i uspjeh će biti zagarantovan, samo treba korak po korak da radimo. Dokle ste stiglo sa realizacijom projekta Pametni gradovi? Imamo dobar sporazum potpisan sa kineskom kompanijom ZTE. To je najveća kineska kompanija u oblasti telekomunikacija pored Huawei-a. Oni su državna kompanija, Huawei je privatna. Tiče se izgradnje Smart City-a u Kragujevcu, gde ćemo mi da krenemo od LED rasvete, potpuno da preporodimo ulično osvetljenje u gradu. Nakon toga ćemo da umrežimo svaku banderu u gradu, napravit ćemo centralni deo odakle će se upravljati kompletnom LED rasvetom, zatim idu kamere koje se tiču pojačavanja bezbednosti na ulicama, u saobraćaju, školskim dvorištima, trgovima, parkovima, vrtićima. Nakon toga idu senzori za ranu dojavu od požara koji prepoznaju ugljen dioksid na ulicama. Jednostavno nema kraja više tomu. Zato ćemo kontrolisati divlji taksi prevoz, prevoz putnika u gradskom saobraćaju, kontrolisat ćemo prevoznike u gradskom saobraćaju. Smart City je nešto što je realno da se u gradu instalira pre ili kasnije, bolje pre, hvatamo korak sa najvećim evropskim gradovima. Znali se u ovom trenutku kada će početi realizacija tog projekta, bar ove prve faze vezane za pametnu rasvetu? Verujem u toku ove godine. Neophodno je da se administrativno to sve sprovede kako treba. Sporazum o saradnji je potpisan i oni će najverovatnije donirati u jednoj ulici, instalirati tu LED rasvetu koja će biti i pokazna vežba za čitav taj naš sistem. Građani će moći da prepoznaju razliku između LED rasvete i klasičnog osvetljenja. LED rasveta koristi 40 do 60% manje struje u odnosu na živini natrijumske sijalice, tako da će nam i gradu biti mnogo jeftiniji. Ono što građane sigurno zanima jesu ulaganja u putnu infrastrukturu. Ove godine 2 milijarde u budžetu izdvojeno za investicije, deo od toga je namenjen baš za ulaganje u rekonstrukciju i sanaciju ulica i puteva. Tu imamo i deo novca koji stiže iz kredita Evropske banke za obnovu i razvoj. Šta će se raditi? Pa od tih 7,5 miliona evra koliko je odvojeno iz kredita Evropske banke za obnovu i razvoj, 7,5 miliona će biti uloženo u dva velika putna pravca. Jedna je ulica Dušana Đorđevića, a drugi ulica Dragojla Dudića. A zatim ćemo sav ostali novac uložiti u opremanje industrijskih zona i komunalnu infrastrukturu u industrijskim zonama, zato što nam je to od ključne važnosti za dovođenje investitora i otvaranje novih radnih mesta. Jedan od, ajde da kažemo, značajnijih projekata koji su vezani za grad Kragujevac jeste izgradnja centra izvrsnosti. Dugo se o tome govorilo, više puta su potpisivani različiti sporazumi, kamen temeljac je postavljen. Hoće li ovog puta sve biti po planu? Ja verujem da hoće. Grad je ispunio sve svoje obaveze. Grad je u čitav projekat uložio zemlju i 40 miliona dinara. Tih 40 miliona dinara su preneta obaveze neplaćena iz prethodnog perioda, mi smo i to platili. Rok je 6. maj? Pa vidjet ćemo, ako se nešto nije promenilo. Vidim da niče iz zemlje polako.
Ko je direktor Šumadije sajma? To je dobro pitanje. Direktor je imenovan, rešenje postaje pravosnažno u ponedeljak, ako se ne varam. Gospodin Zoran Nedeljković sad postoje tu nekakve želje ljudi koji nisu shvatili da je došlo do promena da održe nekakvu svoju prividnu vlast u Šumadija sajmu. Napravili su to što su napravili, mi smo svoje planove jasno definisali, počeli smo po njima da radimo, počeli smo polako da aktiviramo Šumadija sajam, da održavamo sajamske manifestacije, da vraćamo dugove, počeli smo zaposlenima da isplaćujemo plate. Međutim, neko se setio da bi sve to trebalo da se spreči i evo sad je Šumadija sajam tu gde jeste. Poreska uprava je uradila vanrednu kontrolu poslovanja ove nedelje. Koliko ja čujem, verovatno će biti nekih krivičnih prijava, ali o tom potom neka oni rade svoj deo posla. Kada završe državni organi to što imaju da završe, onda ćemo jasno videti gde je Šumadija sajam, a gde može da bude. Ali ranije ste govorili da sudbina tog preduzeća, odnosno privrednog društva, zavisi od menadžmenta. Kakva je sudbina Šumadije sajma koje ima dvojicu direktora? Bar tako izgledaju stvari. Znate, kada preuzmete odgovornost za sve ono što se dešava u gradu, logično je da se ostali pomere i kažu u redu, ako je tvoja odgovornost, ako imate većinu, vi i vaša koalicija u lokalnom parlamentu, onda izvolite, pokažite šta znate. Ja ne razumem potrebu da se na silu nameće direktor Šumadija sajma od strane stranaka koji su sada u opoziciji. To ne mogu da razumem i ne mogu da shvatim šta je cilj svega toga, osim da se upropasti preduzeće. Imali su dovoljno vremena da pokažu koliko su dobri menadžeri. Ja mogu da odgovaram za one menadžere na čije imenovanje mogu da utičem. Ono što gradu predstoji jeste reorganizacija i racionalizacija javnog sektora. Ušlo se u proces reorganizacije. Koliko je ljudi u Kragujevcu višak i kako izgleda procedura? Da li se poštuju rokovi kada je u pitanju isplata otpremnina? Pa, u gradu Kragujevcu je negde oko 900 ljudi višak, s tim što je vlada određuje, ministarstvo za lokalnu samoupravu određuje kojom dinamikom će se doći do tog broja propisanog zakonom. Mi smo za sada uspeli da ispratimo uredbe vlade. Za 2015. godinu smo broj zaposlenih smanjili za onoliko koliko su oni tražili. Sve što se smanjuje preko toga, država daje novac za otpremnine. Ono što je bila naša obaveza, to je da izmirimo za ostale zarade ljudima koji su se pre svega dobrovoljno javili da napuste posao u lokalnom javnom sektoru. Ostaje deo neisplaćen ljudima koji su preko broja propisanog uredbom vlade. Očekujemo novac iz vlade. Vidim da sve ostale lokalne samouprave to očekuju. Po mojim informacijama to može da bude svaki dan prenešeno i ljudi će dobiti novac. Ljudi to nestrpljivo očekuju s obzirom na to da negde ističe mesec dana od datuma kad su potpisali ugovore ovih dana na, kroz informacije koje dobijamo iz ministarstva, ovih dana bi ta sredstva trebala da budu prenešena na račun lokalne samouprave, a dalje prosleđena preduzećima, odnosno zaposlenima koji napuštaju svoje mesto. Jeste li zadovoljni načinom na koji funkcionišu gradska preduzeća? Jeste li zadovoljni ljudima koji se nalaze na njihovom čelu? Mislim, njihovim radom, ne njima. Polovično sam zadovoljen. Zadovoljen sam onim ljudima koji se trude da ni iz čega nešto naprave. I zaista imamo u nekoliko preduzeća gde su ljudi činili podvige privredne, da su sa takvom krizom u preduzeću uspevali da održe preduzeće normalno s pomoć grada, ali u isto vreme vidim da postoji veliki broj ljudi u lokalnom javnom sektoru potpuno nezainteresovanih za posao, nezainteresovanih za to gde će njihovo preduzeće sutra biti, šta će biti sa njim. I prosto sam sebi postavljam pitanje šta ti ljudi misle sutra. Zar misle da će neko da trpi nerad? A ko su ti ljudi? Pa to su činovnici koji su natrpani u poslednjih 20 godina u lokalnom javnom sektoru i koji nikada nisu radili ništa korisno za firmu. To je
Znaju oni vrlo dobro ko su. To su ovi što se, ali što se ujutru u 7:30 bore da sednu, da zauzmu mesto, jer ako u 7:30, ako ne dođu 15 minuta ranije na posao, neće imati gde da sednu. I ima ih u našim preduzećima. Nažalost, mi nismo imali dovoljno novca da racionalizaciju sprovedemo u ovih godinu i po dana, ali evo sada ulazimo u taj proces. Postoje preduzeće gde je ogroman broj zaposlenih, zapravo sva su sa velikim brojem zaposlenih, i ako 50% ljudi sutra ne dođe na posao, to se neće primetiti u funkcionisanju. Meni je tu najžalije i najveću zahvalnost imam prema onim ljudima koji rade osnovnu delatnost u preduzećima. To su ovi čistači koji razlupane kontejnere sa dva točkića po ceo dan vuku po gradu. To oni su učinili podvig zadnjih meseci i po dana čistići grad. I treba da budu nagrađeni, treba da imaju veće plate nego što ih sada imaju. Ali polako i do toga ćemo doći. Kako ste zadovoljni radom najbližih saradnika? Ne mogu reći da nisam, jesam. Očekivao sam da će koalicija u kojoj se nalazi 14 stranaka mnogo teže da funkcioniše nego što ova naša, nego što je ova naša funkcionisala u posljednjih godinu i po dana. Ljudi su sa puno elana prihvatili odgovornost. Učinili smo i smenu generacije i to treba da bude građanima jasno. Mlađi ljudi su preuzeli sada funkcije u gradu i žele da se dokažu. Svi su imali želju da u tih godinu i po dana pokažu šta znaju i nametnu se građanima, ako ni zbog čega drugo, ono zbog ovih izbora koji se dešavaju sad u aprilu mesecu. I znam da je neko od njih imao teži zadatak, neko lakši, neko je bio i radio u onim oblastima koje nisu na listi prioriteta, neko je opet ostvario fantastičan uspeh zbog toga što je njihov sektor, ono što je bio postavljeno kao prioritet za izmirenje obaveza, što je učinilo i njih normalno uspešnima. Ali sve u svemu, zajednički smo radili na tome da Kragujevac izvučemo iz krize i mislim da smo uspeli u tome. Jednog dana će neko da analizira sve ovo što se dešavalo zadnjih godinu i po dana. Jednog dana će neko da pogleda situaciju u kojoj se Kragujevac nalazio u oktobru 2014. godine, blokadu računa koja je u jednom trenutku dostigla preko 1.000.000 evra, pa ćemo onda da analiziramo na tenane kako smo to uspeli da izvučemo grad iz krize. Ali da nismo bili jedinstveni, da nismo svi učestvovali u tome, to se definitivno ne bi dogodilo. Grad od ove godine finansira i treći pokušaj van telesne oplodnje, to je novina. Kako je interesovanje i koliko je ugovora potrebno? Parovi su zainteresovani, to su sredstva koje su namenjene da budu potrošene do kraja godine. Javljaju se, radi se o ženama do 42 godine starosti, dva pokušaja finansira država, mi finansiramo treći. Kada budemo imali više para, pomerit ćemo i starostnu granicu, a možda i broj pokušaja. Međutim, nije to sve što smo mi uradili. Mi od ove godine finansiramo knjige za đake prvake, finansiramo ove godine odlazak svih onih učenika osnovnih škola čiji su roditelji nezaposleni, gde su deca bez roditeljskog staranja ili gde su samohrani roditelji. Pravimo trenutno spiskove, negde oko 700-800 deca ima u osnovnim školama koje ćemo da ispratimo na Kopaoniku, trošku grada, na 7 dana. Jer zbog toga smo naime i pravili to odmaralište. I puno toga lepog smo odradili, lepih odluka koje čine grad, gde se pokazuje jasna opredeljenost gradske vlasti da se posvetimo građanima i njihovim problemima. I ono što je svakako najaktualnije u ovom trenutku jeste vraćanje novca roditeljima koji su na ime boravka njihove dece u vrtićima ranijih godina plaćali cenu koja je iznad zakonskog okvira. Jel se precizirao, privodi kraju? Pa, privodi se. Znate kako, to je, da bi građani shvatili o čemu se radi, 2010. godine je promenjen zakon i po osnovu tog zakona lokalne samouprave su bile u obavezi da plaćaju 80% ekonomske cene boravka deca u vrtićima. Mi smo tada bili opoziciona stranka i još tada smo pozivali gradsku vlast da krene sa plaćanjima, međutim, neko to jednostavno nije želeo da čini i tek od septembra 2014. godine počelo se sa upotrebom, odnosno sa primjenom ovog zakona. Znali smo da jednog dana to mora da dođe na naplatu,
odluka Vrhovnog kasacionog suda od pre tri nedelje je takva da to mora građanima da se isplati i grad Kragujevac je to počeo da plaća. Pozvali smo roditelje da potpišu sporazume kako bismo im prebacili sredstva. Izmjerit ćemo sve odjednom. Ja mislim da sutra kreće prenos sredstava. Ovo je samo još jedan dokaz šta znači odgovorna politika. Nije to bilo tako jednostavno doneti takvu odluku. Morate da znate da je naš budžet precizan, jasno definisan. Zna se kada, u kom mesecu moramo zašto da potrošimo novac. Ali ako znamo šta se dešavalo sa porodiljama, ako znamo šta se dešavalo sa prosvetnim radnicima, ako znamo da je u 2014. godini 3 miliona evra dato na kamate, sudske troškove, troškove izvršitelja, onda morate da kažete, čekajte, pa tih 90 miliona, koliko se duguje roditeljima, koliko roditeljima je uzeto bez ikakvog osnova, ako se bude vraćalo preko suda, kroz tužbe, sudovi, advokati, izvršitelji, uzeće nam još toliko novca. Je normalno i logičan bio ovakav potez. Druga stvar, svi ti roditelji su davali gradu nešto, red je da grad to vrati. I nije nam bilo teško da donesemo ovakvu odluku. I hvala roditeljima koji su imali strpljenja. Čuo sam, su bile strašne gužve ispred dečije ustanove Nada Naumović. Hvala što su imali strpljenja, jer jednostavno, kroz obaveštenje smo ih pozvali da dođu što pre. Smo znali da dolazi prvi april, i znali smo da će još jedan mesec da im zastare potraživanja. Svi oni koji su potpisali za još jedan mesec uspeli da obezbede sebi da im se novac vrati. Već sutra, u aprilu mesecu, jedan mesec je više zastarelo to potraživanje. Do tri godine takva odluka Vrhovnog kasacionog suda do tri godine ne zastareva. Promenjen je način na koji se finansiraju sportski klubovi u gradu Kragujevcu. U ovom trenutku iz budžeta grada koriste novac 120, čini mi se, klubova. Tako je, 120 klubova. Svi? Svi. Je li ima dovoljno novca? Mislim, da li je njima dovoljno kada se rasporedi? Pa, naučili su. Znate, kada se naučite na to, dobijate puno novca, onda se opustite. Sada kada je grad promenio politiku i kada smo rešili da finansiramo sve sa istom svotom novca, sa kolikom je ranije finansirano 5 ili 10 klubova, sada se svi privikavaju na to. Klubovi moraju da se osposobe, da obezbede i sami deo novca. Ne može sve da bude na gradu. Treba će nam nešto vremena da privrednici pre svega povrate poverenje u grad i u sport, u klubove, pa da se oni uključe u finansiranje klubova. Nije nam cilj da grad sve finansira. Ali ovo kako je sada krenulo, trebalo nam je malo vremena u ovoj godini. U martu mesecu će dobiti prvu ratu, ali će ta rata biti u visini tromesečne rate i nakon toga krećemo, kao i prošle godine, u dan da isplaćujemo sve. Vanredni parlamentarni izbori zakazani za 24. april, pokrajinski takođe, lokalni, redovni takođe. Da li je Srpska napredna stranka u kampanji za lokalne izbore? Jeste u kampanji. Ja sam prošli put u gostovanju na vašoj televiziji rekao da ja neću da vodim kampanju uopšte. Ja i ne vodim gradonačelničku kampanju. Smatram da rezultati mogu da opredele birače za koga će glasati, da izaberu čoveka koji će da vodi grad na pravi način. Stranka nameće kampanju. Znate, kada ste deo velikog sistema i kada imate parlamentarne izbore, onda stranka nameće način ponašanja lokalnih organizacija u samoj kampanji. Mi vodimo tu parlamentarnu kampanju. Što se tiče lokalne kampanje, puštamo da građani na osnovu onoga što smo radili godinu dana rešavaju. Tome hoće nam dati poverenje za naredne 4 godine. Pa kakva je onda to vaša kampanja ovde? Kako biste ocenili i kako ocenjujete kampanju opozicije u Kragujevcu? Ova kampanja je veoma pristojna. Ja sam prijatno iznenađen svima što se dešava zadnjih mesec dana. Verovatno će tako biti do kraja. I svi vode jednu finu, elegantnu, modernu kampanju. Svi se bave sobom, svojim rezultatima i to je jako lepo. Ima jedna stranka samo koja je promašila vreme u kom funkcioniše, ali oni se bave nekom negativnom kampanjom. Oni više govore o drugima nego o sebi. Koliko sam informisan, bit će toliko negativne kampanje da će da štampaju nalepnice sa simbolima Srpske napredne stranke, da lepe ljudima po kolima, da će da pozivaju ljude u 2, u 3 sata noću da se predstavljaju da su iz Srpske napredne stranke.
Meni to izgleda smešno, evo građanima odmah kažem, to što će da se dešava, to ne radi Srpska napredna stranka. Nismo toliko blesavi, naravno. Ali mi na to nećemo i da reagujemo. To je, oni govore tu samo o sebi. Mi radimo kampanju onako kako je to nametnuo vrh stranke, obilazimo građane, govorimo o planovima za naredni period. Mislim da su imali šta, evo, za godinu i po dana. Godinu i po dana je prošlo brzo, ali imam utisak da neki smatraju da smo mi na vlasti zadnjih 20 godina u gradu Kragujevcu. Zaboravljaju da je samo za samo godinu i po dana urađeno sve ovo o čemu večeras govorimo, a možda nismo pomenuli energetiku za koju je govoreno da će ostati bez uglja ove godine i da će biti ugroženo grejanje grada. Energetika januar i februar dočekala pozitivno, kao što sam rekao, prvi put od raspada zastave. Grad je počeo da izmiruje obaveze prema energetici za grejanje škola i obdaništa. Energetika na lageru ima 80.000 tona uglja i sprema se za narednu grejnu sezonu. Kratko ću vas pitati pre nego što pređemo na pitanje gledalaca, zaista ih ima mnogo, nisam sigurna da ćemo odgovoriti na sve. Kakve rezultate očekujete? Znate kakvi su rezultati Srpske napredne stranke bili 2012. godine i da li će, ukoliko naravno ostane ova vlast, da li ćete ići se, kako će izgledati zapravo postizborne koalicije? Ko su vaši potencijalni partneri? Pa svi. Mi nemamo problem. Svi? Pa mi nemamo problem sa tim uopšte. Mi smo i ponudili predizbornu koaliciju svima. Mi smo naučili da sarađujemo sa 14 strana kao koaliciji, nama niko ne smeta. Nama je samo bitno da su ljudi koji prihvate odgovornost pravi. Mi uopšte nismo forsirali kadrove Srpske napredne stranke u prethodnom periodu. Ne zaboravite da je Srpska napredna stranka imala gradonačelnika, dva većnika i kandidovala samo dva direktora u dva preduzeća koje su u najgori situaciji u ovom trenutku. Ali neko bi rekao da je to bilo politički mudro, podeliti odgovornost. Možda može da se kaže i da konačno politika u Kragujevcu postaje nešto drugačije. Možda konačno to ujedinjenje svih nas može da bude dobra poruka građanima, da jednostavno svi treba da brinemo o gradu. Politička ideologija se sprovodi najčešće na republičkom nivou, u lokalu. Nije moguće voditi se bilo kakvim ideološkim stavovima. Mi treba da se svađamo oko toga gde će koja fontana u gradu da bude postavljena, koja će ulica prva da se radi, ako ćemo da se svađamo uopšte. A ako nećemo da se svađamo, lepo možemo se dogovorimo oko svega. Na kraju krajeva pokazali smo ovih godina i po dana kako se to radi. Preći ćemo na pitanja. Molim vas samo da budete koncizni da bismo što više prešli. Da li je dovoljno tri gradska inspektora za grad obzirom da je u toku popis nelegalno izgrađenih objekata? Nije dovoljno. Imaćemo ih mnogo više u narednom periodu. Naime, kontrolu u svakom smislu, inspekcije i službe pojačat ćemo do maksimuma. Kada će biti investicije za mesnu zajednicu Denino Brdo? Pa, nešto se radi, nešto će tek da se radi. Radimo svuda pomalo. Pokušat ćemo ravnomerno da razvijamo mesne zajednice u budućnosti. Mislim smo radili gore Belodrimsku ulicu, pokrićemo onaj deo ispod buduće industrijske zone sa kišnom kanalizacijom. Biće toga svuda, a pre svega ćemo da radimo na tome da vidimo gde nam nedostaje voda, gde nedostaje kanalizacija, a onda ćemo da radimo putnu infrastrukturu i sve ostalo, dečije igrališta, zelene površine, uređivati ih itd. Kada će biti završen kružni tok u ulici Internacionalnih brigada, šta će biti sa Kormanskim poljem? Kormansko polje, dogovor pravimo sa Zastavom automobilima da kroz zamenu za ispunjenje pređu u vlasništvo grada kako bi grad mogao da dovlači investitori u Kormansko polje. Neće nam biti problem da komunalno opremimo Korman polje, a što se tiče Internacionalnih brigada, ta ulica u ovom trenutku ima nerešenih imovinskih odnosa u jednom delu i normalno mora da se uradi projekat kružnog toka kako bi svi građani koji žive uz tu ulicu mogli, ne kršeći pravila, ne rizikujući život na tako brzoj saobraćajnici, tu se pre svega misli na klince, da dođu do svojih kuća
a mislim da nam treba jedna pasarela od autobuske stanice kako bi mogli da ne preskaču zaštitne ograde, da ne hodaju kilometar do pešačkog prelaza. Malo se tu sa projektom promašilo, ali sve se da ispraviti. Milica Petrović pita kada će biti rekonstruisana tribina na otvorenim bazenima i ulica od Mašinskog fakulteta do ulaza na bazene. Ulica je, kaže, u katastrofalnom stanju. To neće biti ulica, to će biti dečji park i to će biti pešačka staza jednog dana koja će biti povezana sa glavnim šetalištem kroz veliki park. Potpisali smo ugovor sa Fondacijom Dragica Nikolić o donaciji idejnog projekta za uređenje kompletnog velikog parka i dečjih parka i prvi deo izgradnje tri mala igrališta u okviru tog dečjeg parka, a to je onaj deo od, kako je zovemo, karting staze, odnosno staze za bicikle, prema košarkaškom igralištu i prema velikom parku počet ćemo vrlo brzo da radimo na realizaciji tog projekta. To će biti najlepši i najveći, verovatno, park na Balkanu, pošto će imati 11 odvojenih celina i bit će i za najmlađe i za seniore. Kada će početi radovi na sanaciji klizišta u Vinštu i Šumarička ulica u Šumaricama? Za Šumaričku ne znam, mislim da ćemo da je saniramo privremeno sa dobro urađenim tamponom, a što se tiče klizišta u Vinštu, to uopšte nije mali problem. Nama se klizište pomerilo još 2 metra i moramo da radimo prepravku projekta i dobro je što se to desilo, zato što sad vidimo da imamo problem mnogo veći nego što smo mislili. 18 miliona je bila vrednost investicije i taj novac je obezbeđen kod Vlade Republike Srbije. Međutim, moramo da radimo ispravku projekta pod hitno, zato što je očigledno da to klizište još uvek nestaje. Kakav je status firme Grupa Zastava Vozila? Grupa Zastava Vozila najverovatnije ide u stečaj krajem maja meseca. Imam kuću u ulici Božidara Maslarića, gradska zona, i u toj ulici postoji infrastruktura, ali 10 kuća na kraju te ulice nema ni vodu ni struju. Može li to da se reši? Tragično, verovatno može. Kada će biti rekonstruisana Učiteljska ulica u Ilićevu i asfaltirana i ulica u Erdeću? Ne vidite šta se dešava. Moje je ovo 3. ili 4., možda i 5. gostovanje u vašoj emisiji za godinu i po dan. Rekao bih i ne previše. Pitanja koje smo dobijali od gledalaca u tom periodu bila su vezana za sudbinu preduzeća javnih, javno-komunalnih. Sad smo počeli da se bavimo konkretnim problemima koje muče ljude kada pogledaju kroz prozor i izađu na ulicu i mnogo mi je drago zbog toga. Zato što se vidi da je u gradu počelo nešto da se radi i ljudi kažu, ako se već radi, ajde da pitam i za moju ulicu. Ne možemo sve, ne možemo odmah, mnogo sredstava treba, ali ćemo ono što je najhitnije da rešimo u najkraćem mogućem roku. I ne mogu da obećam, nažalost, nikome da će sve do sutra da bude rešeno. I da podsjetim samo i da kažem građanima da život nestaje 24. aprila. Radnik Čistoće pita zašto je sadašnji direktor postavio svoje ljude iz niskogradnje na rukovodeće mesto u Čistoći koji, kako tvrdi, nisu stručni. Pretpostavljam da je to htio da kaže. Nisam se bavio kadrovskom politikom. Meni odgovara direktor. Ono što radi trenutno, ja sam sa tim zadovoljen. Sam je birao saradnike. Logično je bilo da izabere ljudi iz niskogradnje pošto je niskogradnja gradska firma i pošto se oprema iz niskogradnje preneta u Čistoću. Stigla su i pitanja vezana za isplatu zaostalih zarada zaposlenih u gradskim preduzećima i otpremnine. Kada će biti isplaćene otpremnine radnicima koji su po socijalnom programu napustili Šumadija sajam, a slično pitanje dolazi od nekoga koja radi u gradskim tržnicama. Čekamo novac od države. Čim pre bude stigao novac, pre će biti isplaćeni. A što se tiče, ne treba da brinu uopšte. Ukoliko bude bilo kakvih problema, neće ih biti sa vladom Republike Srbije, grad će da prenese svoje sredstva. A što se tiče Šumadija sajma, recite mi ko će da pusti nalog, koji je direktor? To verovatno oni znaju. Poslednje pitanje za večeras, kada će biti konverzija zemljišta i placeva? Pitaju ovo. Pa konverzija se vršila u prethodnom periodu. Sad građani su sami vršili konverziju, ne znam. Ne znam kakav problem konkretno i ova ima, ali verujem da nadležne službe u gradskoj upravi mogu da mu pomognu, pa pozivam neka dođe.
I još samo jedno pitanje za kraj. Kada ćete asfaltirati ulicu Elija Fincija, kaže neko, našu i vašu? Kad bude bilo sve, biće Elija Fincija. To je moja ulica. Aha, nisam znala. Hvala na večerašnjem razgovoru. Hvala vama. I vama na pažnji, poštovani gledalci, ostanite uz naš program. Prijetno večer.